Vâzuie crai, vâzuie crai, spre mai morode n-a nebustan, spre mai mogore n-a nebutor, tamog de foie angelski hor. Spre mai mouie, spre mai mo, spre mni gospoda čekajmo, jer ne znaš kad će gospodoć, ko bude sprema sa njim će poć. U beli rizu tela svog, spremni čekajmo cara svog, pleva se deli od žita, na zemlji nemamo ništa. No samo žalost i tuga, ustao drug na svog druga, ustao otac na sina, ovo je cela istina. Ustao brat na brata svog, da se ispuni što reče Bog, sva je pšenica sazrela, za kosidbu je prispela. Ljubavi nema među nama, sve je zauzo satana, brat brata svoga ne gleda, zemaljsko blago mu ne da. Poslaće gospod anđele, da žito dele od pleve, a kukolj da se poveže, u ognju da se sažeže. Blizu je kraj, blizu je kraj, molimo Boga za oproštaj, a ovoj pesmi tu je kraj, gospode Bože, podaj nam raj.